Evo za gospodina Lakića mali budžet. Kad sam ušao ovde, mislio sam jebote reality gigant, brate. Mi dobronamerni savjeti i mislim da su i dalje dobronamerni. Mislim da nisi ništa teo da me objašnjavaš mi pravila, pričaš mi kakvi su ovde ljudi, kakvi su ovde odnosi vamo, tamo. I onda takav pad, brato moj, da ja nisam verovao da će se to tako desiti. Prvo sam se osjetio kao najveći glupan, što sam te naveo, ne samo ja, većina ljudi, ali ja lično, za moralnu osobu, da bi onda čuo neke stvari, ne znam da li su tačne ili nisu tačne, to je moj zaključak šta se o tome radi. I nešto što mi je skoro napravilo, brate, jako loše upečenje prema tebi, ti kažeš da si blizak sa Slobom i Lady. Bio si apsolutno nakautiran od strane Kačavende, nisi znao gde si, malo si se učutao, ali ti znaš šta je reality, šta se traži, da treba da ustaneš, da komentarišeš i onda ti napadaš, skačeš i napadaš neke ljude, skačeš i da im se suprostaviš, ulaziš u verbalan sukob i to ulaziš svaki put sa Lady. Ja u šoku. Rekao, da li je moguće da ovaj čovjek... I onda te posle toga čujem, ja ovde biram šta ću da komentarišem. Pa čekaj, ima nas 50, druže, zašto uvek na nekog ko ti je, recimo, najbliži? Zašto uvek kolatre? Zašto ti treba da se uzdigneš iz tog downa na neki način da ti napadneš, brate, sebi možda najbližu osobu? Tako da mi je to bilo malo ono... Sinoć. Čudno, negativno. Pritom meni pričaš da ovde nemaš prijatelja, da ti ovde prijatelj ne treba, da te boli kurac. Treće mi se isto ne sviđa što ti govoriš ja ću uvek stati na stranu porodice Šparavalo. Drugo, par puta nisi uspeo da izgovoriš, brate, prezime te porodice, a ne da je braniš. Porodica je dovoljno, brate, u problemu. Ne treba niko njih ovde da brani. A uhvatio sam te u jednom trenutku kad si mazao tamo nešto sa Slobom da si rekao boli me kurac Anđel. Tako da ne braniš nikog, nemoj da glumite, nemoj da igrate reality na tuđoj muci jer to nije, za mene to nije zajebancija. Sve možemo da se sprdamo, da se šalimo, ali na takvu stvar ako vidiš da je neko u ozbiljnom problemu, da ne zna šta priča, da ne zna da je udara i ti još da mu uteraš, a kao na strani si njenih roditelja, to je za mene jako veliki minus. Ništa, ja ću samo ovom prilikom da čestitam Anđelu i Aniti mesečnicu. Ovdje ćemo da brojimo mesečnice, a Bože zdravlje napolju godišnjice. Toliko, hvala. Čekaj, daj mi srednji vučiti. Evo za gospodina Nenada Aleksića, Ša. Mi imamo tu sličnu bolest šaki da lupetamo neke gluposti i koristimo neke interne fore koje samo mi možemo da razumemo. Pre nego kreneš sa izlaganjem, ja 3 put pustim kafu da provredim. Da se napravi penica. Ako nekom nije jasno, to je fora iz filma Tri palme za dve bitange i jednu ribicu. To je naša neka glupa. Da, neka naša glupa fora koju pominjamo i verovatno nerviramo mnogo ljude oko nas. Ti si, brate, jedan od možda najboljih likova ovde, brate. Kao čovek, ovako. Mislim da si jedan od... Nikad nikog nisi napao prvi. Ja nikad nisam vidio da si ti ustao i nekom nešto zamerio, negde se umešao, nešto. Nikad nisam to vidio. Ti si neko, brate, koje uvek izađe u susret. Ti si zadužen za, što se tiče muške ovde populacije, za naš fizički izgled, za naše frizure. Nikakav problem nemaš, iako to ne moraš da radiš. I znaš da te ti ljudi ne cene poštuju, ali ti... osjećaš neke strane, brate, potrebu da, eto, pomogneš. Ne smatram da si... Što samo ja da budem lepo. Baš tako. Ne smatram da si ludak, da si nenormalan, da si, kako se ovde to prikazuje, da si kriv za nešto. Isto tako ti ne želim, pogrešno da me shvatiš. Zreo si čovjek, znaš šta radiš. U par navrata kad si bio ono u crvenom, ja sam bio s tom odvorenim, pokušam da te smirim. I u par navrata sam doveo u situaciju da želim da te ozbiljno iznabadam. Da ne znam drugi razlog i par razložak pritom, ili će biti dozvoljeno ako ga ja ugasim na takav način. Kad bi bilo dozvoljeno. Ili ako te pustim da ti mene, da se ti streseš na meni, nema nikakvih problema, razumeš? Ali nekako je najbolje da pustiš da se ti to istutneš, da to prođe. Vidim da je to već sad slegnulo, da je to sve bolje i bolje, što je normalno. Tako da, ja mislim da si ti jedan zaista dobar lik i verujem da... Ovde, kažu, nema prijateljstva i nema druženja. Slažem se s tim, bio sam u realitiju, ostala mi je jedna samo prijateljica od svih ljudi s kojima sam delio najgore stvari, najgore trenutke i mislim da ćeš ti biti jedan od ljudi kad se ovo sve završi s kojim ću ja najvratnije stupiti u kontakt, a i videti se nakon ovoga. Hvala puno i ne znam šta bih rekao. Hvala ti iskreno. Nema na čemu. Idemo dalje. Dalje ide. Bivši vođa Marija Malivuk. Ne moraš, Mila, da ustaneš, brate. Povređena si, sedi slobodno. Daj da te zagrlim. Početak naš tu, Elica te nešto pecnula, pa si ti dobacila. Meni se sviđa Aleksa, sve na njemu. I mi skapirali smo mi odmah. Ti si osoba koja nikad nikom ne ostaje dužna. Ali nikad nikom ne ostaje dužna. Čak možda i preteraš. Vređaju te najstrašnije i ti vređaš najstrašnije. To je tvoja stvar, mene to ne zanima. Ako si spremna da trpiš taj talas i uvrede i sposobna si za tako nešto, ja ti skidam kapu, svaka čast, ako si sposobna da se sva ta koplja slome na tebi. Samo rokaj, meni su tvoji komentari hit, ja sam isto jako bolestan, volim te upadice, doskočice. Šta malim? Ali vidim da tvoji komentari jako smetaju, jako zbune ljude u situacijama kada nešto pričaju, samo čuju iz ćoška, neko je podigao glavu od 1,50 m i samo 2-3 reči, tako da generalno i ja i Jelica imamo lepo mišljenje o tebi. Ukućeni, ali nas to ne interesuje. Ona je rekla, ako bi ikad imala ovde neki ozbiljniji problem, verovatno bi se obratila tebi. Tako da ja ti želim sve najbolje, imam poštovanje prema tebi jer si majka 3 dece. Majka i toliko od mene. Poštovanje obostrano. Hvala ti, Aleksa, na srednjem budžetu. Ti, Jelica, ste meni mnogo dragi i što se mene tiče, u meni imate prijatelja kako ovde, tako i napolju. A ja sam jako dobar prijatelj. U to ćete se uveriti i ne treba niko da vas voli kad vas ja volim, to vam je dovoljno. Da vas 100 ljudi mrzi kad vas ja volim, to vam je dovoljno. Kad nas ti braniš, to je ozbiljna haubica. Uvek ću te braniti i ovde i napolju. Tebe, Jelica, uvek ću vam biti prijatelj. A šta ostali ljudi misle, to me savršeno ne zanima i spremna sam za sva koplja da se lome na meni, za sva koplja ovog sveta što se mene tiče. I hvala ti na srednjem budžetu i pozdrav za Jelicu, ljubim te. Nema na čemu. Ajmo dalje, dalje ide. U teške situacije. Ajmo 2 mala budžeta. 2 mala. Teške li situacije. Mali budžet za Saritu Marbelju. Šljivar, zapamtio sam i tvoje prezime. Sarka moja, šta se to desilo, brate? Pa, šta da ti kažem? Pa, šta se to desilo, brate? Ha? Tako je kako je. Koga jebe, teraš dalje? Tako je kako je. Što da radiš? Sad ću da se vratim i na tebe. Samo da dam još jedan mali budžet za tvoju bivšu najbolju drugaricu, Stefani. Mila moja, izvoli. Evo ovako, od početka sam ležao preko puta vas i možda prva komunikacija, neka malo opuštenija, je bila baš sa Sarom Marbeljom i Stefani. Sad ću malo o vama. Mislili smo da ste baš onako iskrene, čiste, neiskusne, glupave. Čak sam vam ja rekao, karakteristovao sam da ste glupe, naljutile ste se, imate pravo. Nisam ništa loše mislio. Mislim da više cenim i poštujem Stefani od tebe, Saro, zbog svega što se desilo. Nabrajali smo te i ja i Elica smo te naveli za izdaju. Elica ti je čak u 2 navrata i napomenula da to što radiš joj se ne sviđa i zbog čega ste se ti i Stefani posvađali, da će Stefan imati puno pravo u toj svađi zbog tvog ponašanja i toga što si nastavila da radiš. Vi ste imali sukob i konflikt, a ti si nju izdala. O tome se radi. Ona je tebe uvredila, a ti si nju izdala. Nije isto. Nije isto. Ti možeš da radiš šta hoćeš. Punoletna si, voliš seks, sve je to super, nema nikakvih problema, ali ovdje ima... Slažem se. To je nešto skroz druga priča. Skroz druga priča. Helena sedela s njom, vamo tamo i skroz neki... Kakva god da je bila priča, ako znaš da ti je neko ko ti je bio i bivša drugarica, ima emocije prema tom nekom dečku. Ne da ne komuniciraš, ne približavaš se. To bi bilo najbolje. Ali ja sam odabrala, ja sam to namerno uradila. Ciljano. Slušao sam te na radiju, vrištali smo pola sata, nisam mogao da verujem da si ušla. Rekla, ja sam povređena, osjetila bol, da bi ona osjetila koji sam ja bol osjetila, ja sam se u inat njoj ne vodila seks, ne vodila ljubav, ne iskarala. Nisam to rekla. Tako si rekla, iskarala. I to znaš kojim tonom? Ozbiljno. O tebi, Mila, ja i dalje imam lepo mišljenje. 3000 sam ti dao, jer kad god sam ja hteo da te navedem za nešto dobro i pozitivno, ti si spavala. Ti nisi bila tu. Ja navodim nekog nema, a tek sam došao i rekao, da li mogu da navodim nekog koga nije za stolom? Da, eto. Tako da... Mislim o tebi da si iskrena osoba, mislim da si dobar čovek, takva si impulsivna, jebem mater, ti ne ulaziš u verbalnu raspravu, ti ustaneš, šta je, jebem ti ovo, jebem ti ovo, i tu se završava sve tvoje, dođe nekad i do malo žešće svađe, ali okej, ja tebe volim i poštujem i to je to. Ajmo dalje, ajmo dalje. Čekaj da vidimo. Daj još jedan mali budžet. Dalje ide. Da ne čeka. Boža Jones. Izvoli mali budžet. Evo ovako, Boža Jones i ja, peckao sam ga, dirao sam ga, zajebavao sam se na njegov račun. Imao je pravo da mi vraća, da uzvrće. Na samom početku sam imao strašne izvale da se prvo popišam po tebi, pa da si ljiga. Imao si pravo da se uvrdiš, apsolutno, ali sad, poslednji put, kada si skočio na Lakićevo deljenje budžeta i na njegovu spuštanje lopte, i ti si spustio loptu također s njim, pa si skočio i ja sam ti prokomentarisao da zameraš nešto što si i ti uradio pre samo 10 sekundi, a na tebe su skočili još 5 ljudi, a ti si napravio takav krug, došao direktno do mene, jer sam ja neko novi učesnik i još nije ni sa kim se svađao i raspravljao, da mi kažeš da sam pička, da sam nebitan, da ti popušim i... Ne sjećam se da li si mi spominjao. Izvini, Aleksa. Ne, ne moraš da mi si... Možda rečenice sirijac i pušenje K za 600 €. To je moje. Kad si mi rekao... Ne, to ti nisi čuo, druže. Ja ti nijednog trenutka nisam uputio nijednu uvredu. Nisam ti ni pretio, nikome ne pretim. Nisi mi uputio uvredu. Ne, ja sam ti samo rekao, to si ti, druže, uradio. I od tad nisam komunikao. Ne, ja sam se tebi bio obratio što se ti mešaš. Trebaš više da komentarišeš, pusti mene da ja komentarišem, podelu budžeta. Da si tako rekao, ja bih rekao... Čekaj, to je bilo sve u svađi, sve je to bilo u 20 sekundi. Ja sam tebi rekao, pusti ti šta ja radim, ja loptu ne spuštam. I ti si tu onda spomenuo Sirica, e onda sam ja ti odgovorio. Ne, bebice, ti i čini si još 10 ljudi. Ali, kad je ustao... Šta sam rekao? Ja ovdje pamtim inače šta ko priča i kad je pretres nedelji i kad su klipovi, znači od reči do reči. I tad sam ti bio dobacio i rekao sam ti, prvi si mi dobacio za Siriju. I spomenuo si, kao što si i Napolju znao da prokomentarišeš, da se sprdaš Sirijac ovo, jel te kara ovo ono. Jako grešim. Jel ima neko ko je čuo da sam ja ikad pomenuo Sirica, Bože? Ja nikada nisam rekao. Ja zaista ne bih kako se zove, ali evo nastavi, okej, ja se ne služim šta priča većina. Ja se služim onim šta ja čujem. To šta će reći većina, stvarno ja ne mogu sad da idem njima da govorim šta da kažem. Slažem se. Vidi ovako. Bio sam jako nervozan tu, znači nisam znao ni sam kako da reagujem. Nisam želeo da te vređam, nisam želeo da uzvrtim istom merom. Iskreno nisam neka pretnja, ako ti smatraš ja ne pretim nikome, niti ću nikome ovdje ikada pretiti, samo ću ti pružiti priliku, kao što sam ti rekao, da mi isto sve to ponoviš samo napolju. Istim tim tonom, da staneš i da kažeš isto sve to što misliš, jer smatram da te nisam uvredio u toj situaciji. U prethodnim jesam, ali u toj nisam. Tako da... Jesi završio, Aleksa? Dobar dan, poštovani gledalci. Aleksa, tebi čestitam što si vođa i drago mi je što si... Da ti ja sad odgovorim onako kako se odgovara. Drago mi je što si ti spomenuo to da si me peckao, da si mi odgovorio više puta. Ne, da si prvi kad si ušao ničim iza... Kad kažem, rekao sam, kraj priče. Naravno, očekivao sam da ćeš biti onako nekulturan, da ćeš ići tom linijom, da sam ja tebe vređao, ne ti mene u neku ruku. Sviđa mi se to što si sad ispao fair, što si mi rekao to da si ti mene prvi uvredio i to se slažem. Ali ono da onako radiš neke stvari da u bradu, znači ako se predstavljaš već da si sportista i da si kulturan, pusti mene ako sam ja ušao crveno, znamo kakav sam ja. Znači, vidiš da 10 ljudi mene vređa, brate, ja ne mogu ovdje da dok mene neko ponižava da ćutim i da sedim. Znači, ovdje ljudi kad sede i ne komentarišu, oni nikad neće doći iskušenje da se ovdje zamere sa nekim. Čim kreneš da pričaš, ti ćeš ovdje doći iskušenje da ti nekog vređaš. ti dobro znaš kad si ovdje prišao 3-4 puta posle onoga svega šta si meni izgovorio, ali nema veze. Ja to tebi ne zameram. Ti i ja da ćemo se sresti, vidjeti na polju. Jebaću te, vrištaćeš. Tako je, tu si govorio nešto gdje sam ja ono iskulirao. Tako da, da ćemo se ti ja sresti, nećemo, o tome ne želim stvarno ni da razmišljam, imam nekih pametnih poslova iskreno u glavi. Ne spuštam loptu, ja i ti ovdje nikad nećemo više ni porazgovarati ni ništa. Sigurno. Ali mi se sviđa to što si rekao da si ti mene prvi peckao i vređao i ničim izazvan kad je bila igra istine kod Miće si mi rekao kako i sam ja tebi ovdje antipatičan i kako me ne podnosiš. Samo nisam znao. Ja imam pravo da mi neko bude antipatičan. Ne moram da pričam s ljudima. Meni je neko pojava antipatičan. I rekao si da ti izgledam kao liga. Ne znam zbog čega, pritom to je bilo posle 2 dana tog ulaska. Da. Tako da, to je to u suštini. Očekivao sam 3000. Hvala Božo. Daj mi mali, daj mi... Šta kaš? Ne je dobio pupički, taj dan drugačije bi pričao. Mali? Mali i još jedan mali.